to. U očekivanju to, posle tog 24. jednog dana, na kratko su se samo pojavila dve letelice, dva helikoptera. Meni je apsolutno bilo jasno, a već je se, da ne kažem, na neki način došla informacija, jer smo mi ubacivali određene grupe za izviđanje i ono koje su mogle to da osmotre i da vide, te aktivnosti tamo da nešto se dešava. Tako da sam ja još tada bio uveren. I hteo sam da, pravo kažem, nekoliko puta da kažem o tome, čak jednom sam možda, kao i ovo kod vas, neko ispričao, ali mi je jasno zbog čega to mi nismo obelodanjivali, zato što ta izuzetna hrabrost i visprenost naših pilota, a sad možemo reći da su sa nekog aerodroma poleteli tu najbližeg, koji je mogao da izvrši takav zadatak za relativno kratko vreme, da bi sačuvali živote tih ljudi, jer bi ti NATO zlikovci ih jurili, ono što bi se reklo, obaveštenim mrežama da ih pronađu. A drugo, sad možda je postojala i državna politika da se to ne obelodani, jer mi, bez obzira što sa teritorije Albanije NATO pakta, ali smo mi bili u ratu sa NATO paktom, ne sa Albanijom, mada i albanska vojska je učestvovala u svemu tome. Pa je tako, jeste, postojala ideja, pretpostavljeni komandi, između ostalog, miropočivši general Pavković je pričao o tome da je predlagao i mi smo očekivali da treba da uđemo na teritoriju Albanije, da zaposednemo položaje koji su povoljni i tako dalje, da napravimo ono što bi se rekli, neku dominantnu taktičku poziciju, ali da tada političko najverovatnije rukovodstvo nije dozvoljilo da ne bi kao isprovocirali. Ja sam čitao, ovi svi piloti su se vratili živi, njihov napad je trajao u 2 kruga od 4 ujutru 48 do 4:55. Znači oni su za nekih 7 minuta uništili... Oni nerado pričaju o tome. Da. Velika akcija, velika hrabrost, velika požuda, veliko umeće, znanje. Slušajte, ovo pokazuje ne da smo bolji, nego je pad nevidljivog aviona i tekako ima oborio kompletnu industriju koji košta nekoliko milijarda evra. I to nije jedini koji je oboren. Nije jedini? Nije jedini. Ja mislim da je oboren, ne mislim, nego ja to imam tako neke izvore da je još jedan... Nevidljivi? Oboren, ali da normalno se o tome ne priča.